počinje od onog puta kad se kompanija registruje. To se dešava negde u novembru mesecu, tad počinje proces registracije kompanija. I na nivou škole to takođe se odobri, dakle mora da ima postupak na koji način se praktično ta kompanija registruje. I od onda učenici mogu da se pojavljuju na primjer na različitim manifestacijama, da imaju neke svoje sajmove, tako da, znači bilo gde gde mogu da plasiraju svoje proizvode i da prodaju proizvode. Dakle, i da, znači, se to prikaže koliko su oni od toga zaradili i šta su tako praktično radili. Kompanija se zove Milky Dreams. Eto, kažem, učenice su možda izabrali taj strani, da kažem, engleski naziv, s obzirom da ovo takmičenje je na evropskom nivou. Znači, učenici i kompanije koje prođu na ovom regionalnom, pa onda na nacionalnom, idu, znači, na takmičenje svih kompanija Balkana, znači ovih naših prostora, a onda pobednici, pobednik ili sad ne mogu tačno da se setim da li je više, mislim da tri kompanije u pitanju, idu na evropsko takmičenje. I s obzirom da eto, mi se nadamo da ćemo da stignemo do tog evropskog takmičenja, pa eto, možda smo malo i neke stvari prilagodili, znači eto tim kroz naziv, još neke proizvode, pratili smo uopšte trendove koji postoje u prehrambenoj industriji, i radili smo mala pakovanja sireva, to su naš proizvod, dakle to je ideja nekog je da ljudi mogu na primjer da konzumiraju to kao užinu ili da s obzirom su to interesantnih oblika i jako mala veličina tih komada sireva da budu interesantni za aranžiranje i tako dalje. Znači više za nešto tipa kao za poneti i tako za dekoraciju trpeza, eto, to je nešto što smo planirali.